Prema podacima OECD-a i Ujedinjenih nacija iz naše zemlje godišnje ode do 49.000 mladih ljudi. Istraživanje sprovedeno na 11.000 studenata pokazalo je da svaki treći student planira da ode u inostranstvo posle završetka studija, a da polovina njih ne razmišlja da se vrati. Prema istraživanjima organizacije Srbija 21, mladi kao razloge za odlazak iz zemlje navode bolji standard, više plate, bolje mogućnosti za zaposlenje, a neki kao razlog navode i bolje uređenje države. Oni koji su već u inostranstvu ne planiraju da se vrate, a kao razlog za ostanak navode pre svega perspektivu, izvesnost, sigurnost, bezbednost, uređenu državu i sistem u kom znaju šta mogu da očekuju. Trećina njih bi se vratila u Srbiju kada ode u penziju, ali u budućnosti svoju decu ne vide u našoj zemlji. Šta bi država trebala da uradi po pitanju sprečavanja odlaska mladih u inostranstvo, pitali smo naše sugrađane. Da im obezbedi pre svega posao. Moji su studenti i nadam se da neće otići. A već su mi sad otišli, jedan u Novi Sad, jedna u Beograd, što znači danas, sutra ne verujem da će se vratiti iz Srbije, a kamoli iz inostranstva. Devojčica studira petu godinu medicine, to je devojka, uglavnom beže medicinari, lekari i tako to. Njena unuka je budući novinar, vaša koleginica, i ona tako. Šta da vam drugo kažem? Recite mi, izvolite. Pa ništa, mislim, eto, trebalo bi da ostanu ovde, mislim, mladi su, ovde su rođeni, vaspitani su, porodica, svi. Trebalo bi da ostanu ovde, ali sve nešto zbog plate, zbog života, svi bi napolje. Mislim, i ona sama kaže, dete, sad je drugu godinu završila u roku, i prvu i drugu, i sad će treću. Kaže, kad završim, planira i master i doktorat i da ode. Treba dosta toga, sigurno. Šta vi mislite? Pa, da su uključeni više u dešavanja, malte ne od osnovne škole, srednje, i da prate to, jer sve to je jako slabo. Šta mislite da bi država trebala da uradi kako bi sprečila da mladi odlaze u inostranstvo? Pa mislim da bi trebala država puno oko toga da radi, da ne bi naši mozgovi odlazili u inostranstvo i njima koristili, da vodi računa da zaposli i da poveća plate, recimo medicini, policiji, ovim naj, a i radnicima koji rade u, nemaju nikak, mislim da nemaju nikakva prava, koji rade u, po prodavnicama kod privatnika, primjer, jako su male plate, o tome da povede računa i neće bežati. Neće. Ovo je najbolja zemlja na zemaljskoj kugli. Sad se to već previše otišlo. Ne može država više sad ništa. Kada oni budu odlučili da dođe, oni će doći. Treba da se pokrene domaća proizvodnja. Znači, domaća proizvodnja. Nemam ja ništa protiv investitora i to, sve to u redu, ali treba da se zna. Moja deca odlaze u inostranstvo. Meni je jedna ćerka već tamo, znači i naša deca. A naši unuci neće živjeti ovde. To je jako velik problem za ovu državu. Jako velik. Prvo i natalitet. Znači, čim nam mladi odlaze, nema naraštaja. Mi ćemo da nestanemo kao ljudi. Vidio se predviđalo, ja da. Znači, treba da se pokrene naša domaća proizvodnja, naše fabrike da se otvore, da bi ljudi imali razlog da ostanu. I mi stariji vežimo, idemo neki dinar da zaradimo da bi preživeli. Pa da poboljša uslove. Rada, naravno, cena. Rada da bude veća, da budu plaćeniji, da ne trče trbuhom za kruhom, nego da ostanu ovde i pomogu nama, starima. Migracije na zapad nisu odlika isključivo Srbije, niti je odliv mozgova nešto što pogađa isključivo naše društvo. Čitav Balkan i gotovo sve zemlje Istočne Evrope, odnosno nekadašnjeg Istočnog bloka, suočavaju se sa ovim problemom. Sa Balkana se u Nemačku u posljednje 4 godine ukupno doselilo 750.000 ljudi. Rešenje za sprečavanje odlaska mladih, pa i za njihov povratak, jeste da se Srbija modernizuje i pokuša da liči na zemlje u koje oni žele da idu, a to su zemlje Zapadne Evrope. Ali i
da izgradi kod mladih osjećaj da je ovo njihova zemlja i zemlja za njih.